vremenu smo, a ništa se pripremili nismo i ti se pitaš kako li će ovo proći, jel' tako? Jesmo. Šta ćemo sad, a? Iznenađenje. Da. A stvarno smo li... Stvarno smo krenuli. Prvi put sa nama Jovana, tako da nije očekivala da će ovom brzničku samo da uleti. Dobar dan. Jovana na Instagram profilu radi ono što voliš. Da. Jel radiš ti u životu ono što voliš? Ovo radim ono što volim, a ovo što radim, radim baš nije što volim, nego moranje. Moranje. Pa si onda daš sebi u stvari ovdje ventil, da nije ono samo da radiš što moraš, nego i što voliš. Što volim, da. Da, a koga najviše voliš ovdje? Ko ste vi? Kako se zovete? Ja se zovem Lana. A ti? Sara. Sara. I šta će vaša mama da pravi? Rola sa pečenom paprikom i piletinom. Jedan slani rola. Ti vi to volite da jedete? Jeste probala već? Da. A ćemo da krenemo? Ajde, Jovana. A sve ste mnogo slatke, tako sve u roze. Hvala. No i u stvari lila. Ovo nije roz, da lila. Prvo ćemo ispržiti meso, pošto ćemo da punimo sa isprženim mesom i paprikom prethodno prepremljenom. I to je to. Znači imamo ovdje listato testo. To se zove, kako ste rekli, listato testo punjeno paprikom i mesom. Da. Maže. Onda mogu da? Maže. Odakle ste, gospođice? Subotice. I Subotice. Vidite kako u isti glas. A koliko imate godina? Ja imam 10. Ja imam 7. I koja je glavna? Koju sluša od vas dve? Mama se slatko smeje. Ko tu koga sluša? Ova dve sluša mama. A ne, od vas dve koja je glavna? Obe. Obe? Dobro. Ok, neka bude tako. A jel imate vi neke domaće životinjice kod kuće? Ne. Nemate? A imate ljubimce? Ne. A šta vam je to ispred vas? Pa to smo donijeli za vas. A za nas ste donijeli? Šta ste to donijeli? Kolačiće. Mogu da vidim, hoćete vi da izvadite? Gospođice, što imate ovdje? Ma ovaj i ovaj. Dve vrste kolačića ste pravili. Da. Kako se zovu, koji su to? Pitajte mamu. Da pitamo mamu? Da. Puslice sa orasima i puslice s čokoladom. A vi više volite puslice sa čokoladom, jel da? Ja više volim sa čokoladom. Ja? Ja više volim mama, da. A ti? Ovo je. I ti jedno i drugo voliš. Evo tebi onda sa orasima. Ne, mi smo to vama naneli. Pa ne mogu da sve da pojim, kako ste napunili se punu ovu kesu. To je za sve vas. Za sve ovdje. Hoćete onda da poslužite malo ovdje u publiku? Može. Može, uzmite. A i ove čike što vas snimaju, oni su vam glavni ovdje, bez njih ništa. Bolje prvo njih, to je moj savjet. Onda ćete ispasti najlepše ovdje. Zvolite. Super ideja, Jovana, da napraviš puslice i onda da ih napuniš. Da. I uglavnom ja to pravim kada nosim i na poklon ili ne znam, u firmu, nekom za znak pažnje, napravim u korpicu i to mi onako bude dobra ideja. Ovoga je lepo izgleda, a i dobro je što recimo, nije ono kako praviš vanilice pa ono tvrdo teste, nego baš puslice. Eto, ću dodati samo još malo. Ja sam napisala jedna mala kašičica, ali to bi bilo to u prosjeku. To bi bilo to. Evo ovdje vidimo i tvoj Instagram profil. Jovana, radi ono što voliš. Ovaj rolat pravimo. Da. Čekaj, ubrojati ga. Daj tu. Pravimo sada, a ima ovdje još dobrih stvari. Ovo je neka teleća čorbica, jel da? To je bela čorba. Bela. Baš mi se jede sad i čorba neka. Mislim, ja inače volim da pravim čorbe i kuvana jela u kombinaciji sve to uglavnom sa nešto sa belim mesom. A ovo šta je? To je belo meso sa neutralnom pavlakom i pirinač. Nešto sam ugladnela. Onda ću pripremiti testo dok se ovo malo... Može. Isprži. Dakle, listato testo, samo izvadimo i ostavimo da se otopi. Da. I onda razvijemo, meso propržimo, također i papriku. Može da se ljušte, ali i ne mora. Crvena paprika. Da, papriku si uzela, aha, ovu tu, samo ako nemaš već gotovu. Dobro, dobro. I kako si stavila na tiganj ili? Tiganj. Dobro. Malo soli i par kapi ulja. I to je to? To je to. Što si rekla, može da se ljušti, a i ne mora. A i ne mora. Super. A čime si inače baviš? Radim u firmi kao šivač. Kao šta? Šijem. Ja sam razumela šibač. Šiba. U koga li šiba? Pa po glavi.
Mogla bi, jel? Da počneš. Joj, dobro si, Jovana. Preko svaka krene mene ovdje, nisam čula za ovu vrstu zanimanja, ali otkud znam. To radim, ali ovo volim. Ovo baš voliš? Da, hrane, mislim, ja sam učila da kuvam i kao mala, pratila mamu i babu i uglavnom su moje drugarice bile neke bake iz komšiluka i onda dok prikupim recepta, nisam tad znala da pišem, pamtim, to ispadne nešto sasvim drugo, ali mama je dala da ja to probam i da nešto primenim, jer onda ispadne da to kao neki sasvim drugi kolač, onda ja se hvalim po komšiluku, onda ove moje bake probaju, hvale me i onda su one rekla da će jedan dan biti dobra kuvarica. Eto. I ja sam to i želela da jedan dan kad bude mama imala svoju decu da im spremam sve. Da naučim da bilo šta sad ovo, ja ću probati, ako ne budem znala tačno, ono, snimit ću, malo ću izmenuti, ali one će probati da jedu svašta. I eto, svašta je pravo. Tako i vi. A i ko zna u budućnosti možda neki restoran ili nešto? Nikad se ne zna. Pa stranica je zbog toga i krenula inače. Ja sam i zbog toga otvorila, mislim, napravila stranicu. I naziv je bio baš to, jel? Jedino ovo što radim, to je baš ono što volim. Mislim, ja sam samo uki kuvar, ali mislim da se nisam profesionalac, ali trudim se. Ali baš talenta? Da, mislim da da. Pre svega ljubavi, ali to izgleda najvažnije. Jeste, ja sam učila da kuvam zbog ljubavi i sad ovo radim iz ljubavi. Eto vidiš, a prva ljubav je bio valja muž, ne? Pa muž, a moj muž je ovaj, mislim sada bivši muž, ako moram tako da kažem. No dobro, ali ovaj... Podstakao te na nešto bio. Jeste, on je gurman i ovaj, voleo onako jaku hranu da kuvam, ne znam, kao njegova baba, ona sad to radi ovako, onako, mama ovako, onako, ja sam rekla, e pa ja ću drugačije od svih. Mislim, ne da se takmičim, nego da to bude drugačije na neki moj način. Jasno. Mislim, sviđalo mu se, sviđa mu se i sad. Dođe pa pomalo na ručak, a? Samo da ručak. Mislim da bi ovdje trebalo još malo ulja. Da se dođe malo ulja, možda? Da. Sad je dovoljno. Da, ja bi ovo još nešto malo razvila, pošto ovdje ima dovoljno materijala da to bude malo neki... Veći. Veći rolat. Mislim, kad pečem jedan, onda ga kombinujemo u ovom kalupu, ali kad dva u tepsi, onda... Aha, onda staviš ono veću, pa jedan pored drugog. Da. Dobro. Sad ću pokazati ovaj jedan, na primjer, ali ovdje generalno ima i za dva. Dovoljne su dve kašike pavlake. Mislim da ne bude puno. Ja stavim samo da bi ove sastojke lepo zalepio i da ova paprika bi ostala onako prilepljena. Dobro. Uz to testo. Sad je valjda i jesen, pa te paprike da nikada nemaju više smisla nego sada, u stvari. Nego sad, da, i onda se kombinuje sad ovo, mislim, ja kako kući kombinujem hranu, sad mi je ostalo ovo, pa ovo, a šta bi sad to, i onda to tako ispadne. E, pa sad ćemo ovo. Ne moram, neću da jedem hleb, ali bi nešto jela i onda uzmem, ajde, u testo i tako. I eto ispadne ovaj rolad. Eto. Paprika? Paprika, da. Šta si pravila od zimnice? Iskreno, još nisam ništa. Čekam da se mama oporavi i onda idemo zajedno. Mislim, u Banat kod moje mame i onda ćemo da pravimo zajedno. Zajedno. Ali pravimo svašta. Šta pravite? Pravimo papriku sa medom, pravimo šarenu. Paprika sa medom? Da. Šta je to? One male babure paprike. Dobro. Se, može da se oljušte unutra, čak i ne moraju. Da. I kuvaju se sirće, malo šećera, malo soli i med. Kašika meda ide i ta paprika se kuva u toj slatkoj, kao slatkastoj vodi. I posle taj ostatak paprike, taj ostatak vode se preliva. I ta paprika bude mekana, ali bude onako... Slatka, ali ne osjeća se to. Samo da me koću paprika, mislim... Hoću to od presledeće puta praviš, molim te. Ja ću doći sa gotovom teglom. Možeš tako, još bolje, nemo ništa pratim. I što još pravite? Volim tako neke zanimljive, drugačije da čujem zimnice. Pravimo lovačku salatu, pravimo pekmez, turši obavezno. Od čega se pravite? Kajsija i šljiva. Mislim, to najviše volimo. Da. I onda... to i pravimo. Pravili smo, eto, što smo spremili, to je sok od višanja i sok od zove, to smo pravili. I sok od zove, i pravimo od kajsije, manje. Više se posvetimo pekmezu i... I sve to pravite, svake godine? Da. A sad ćemo, sad nam je sljedeća nedelja za to. I trebala je biti ova, ali sam rekla, ovo je sad jednom i ovo se ne propušta, zimnica će sačekati. I pravimo kiseli kupus, to je standardno, obavezno. Fantastično, pozdravi mamu, onda obavezno. Hvala. Jel dobro, jel sve u redu sad mi mislim? Jeste, jeste, hvala Bogu. Dobro. Samo nismo htjeli da se napreže i onda sve to može da sačeka. Naravno. Kačkavalj, znači sad smo stavili papriku, meso, kačkavalj. Da, dve paprike su nam potrebne. Po jedna je dovoljna za ovo jedno testo, 300 grama mesa i 300 grama kačkavalja. Čaša pavlake, ali ne treba cijela, ali i onako od prilike. Nekad namažem da baš ima, nekad ne.
kako ima u kom trenutku, mada. E, a rernu smo uključili na? 200 stepeni. 200, dobro, sve je spremljeno. Ako je dobro proprženo meso i paprika, dovoljno je nekih 10-15 minuta otprilike da se, da se ovaj rolac samo malo zapeče ovako, ovo testo i to je to. Vidi ovo na češnju. Pa nema sad jagoda, što mi to radiš? Ništa, samo da vidiš. To nije lepo od tebe. Ja tebe volim. A ti si prema meni takva. Vi ste sve napravila. Sram je bilo. E, to sad ide u plek. Da. Da. Umušćena jaja, to je jedno jaje. Da, dovoljno je na dva rolata. I to si stavila cijelo, nisi stavila samo mušmanice. Dobro. I tu se vidim pripremila i ovaj susam i golicu. Da. E, ja nekad i semenke volim i makom da šaram. Kada, ne znam, ne stavim papriku, bude samo meso i sir, onda volim da stavim gore mak. Ja volim. Baš ovo. I sam čorbom od bundeve volim ovo i svakoj varijanti volim ovo. Zekunja! Nemam šta grepu za tebe. Jel vam se sviđu ove životinjice? Da. Koja vam se najviše sviđa? Zec. Zec. Ide u rernu, dobro. Na 200 stepeni, 10 minuta, 15. I posle 10-15 minuta, drage dame, evo ti može da staviš ovdje tamo skroz napred. Ovo mi sklonim. Rolac je gotov. To bi trebalo izgledati ovako. Izgleda, boga mi, tako. Izgleda odlično. A vidim da je ovde pas nanjušio neku dobru klopu, pa se svi su se nekako... Ja sam udrišem ruke, ja se izvinjavam. Tako. Dragi dame, hoćete vi da probate, mada vi znate kako, da li ste gladne pa da jedete? Nećete. Dobro. Ja jesam. Ja ću da probam. Mogu? Da. Da. A vi da nosite tamo drugim tetama. Jedno samo parčence. Evo ovako. A vi možete da ponesete, da probaju. Dobili su slatkiša, dobit će sada rolat ovaj. Ovo i rukom, jel da? Svi će dati tebi, ok? Jovana, radi što voliš. Odličan rolat i dobijete, vidimo. Ima ja. Sa nalom ovdje. Tako.